da odgovorim i na to vaše pitanje, da ja nisam ovih 10 godina radio to što sam radio. Ne bi oni imali gde ni da me optužuju i ne bi imali gde da sednu i u kakve fotelje sa kojih sada izriču olake optužbe za jednu čitavu deceniju ogromnih pritisaka, borbe i patnji ovog naroda za koji smo učinili sve što je bilo u ljudskoj moći, a rekao bih i više od toga. Bojite li se Haga, gospodine Miloševiću? Ja ne priznajem tu instituciju. To je politička institucija koja je deo tog mehanizma rasturanja i uništenja srpskog naroda, što je i pokazala za sve ovo vreme. Uostalom, jedna institucija koja je potpuno nelegalna. A bojite li se utvrđivanja vaše odgovornosti ili vođenja postupka pred domaćim sudovima s obzirom na sve ovo što se predlaže od strane vaših političkih protivnika? Imate li razloga da se bojite? To mi je već pitanje bolje. Nemam nikakvo. Mogu mirno da spavam i savjest mi je potpuno čista. A da je bilo nekih zloupotreba, to apsolutno ne sumnjam. Samo u toj takvoj masi pitanje je kolike su bile i sigurno ih je bilo. A što se tiče kriminala, uključujući i taj, kriminal je, porast kriminala bio je neposredna posljedica ratnih uslova, uslova sankcija, uslova osiromašenja stanovništva zbog ratova i sankcija i svega čemu smo bili izloženi. To su vrlo pogodni uslovi za narastanje kriminala i u svakom našem programu borba protiv kriminala je imala prioritet. I mi smo u tom pogledu imali veoma zapažene rezultate, mada nikada nismo s njima bili zadovoljni. Ne treba valjda ovdje pred vašim kamerama da ja građanima kažem koliko danas koštaju životne namirnice, a koliko su im plate. Ne treba da im objašnjavam ono što vide i u prodavnici, i na pijaci, i u stanu. To valjda oni sami vide. Jednostavno, samo se postavlja pitanje da li postoji iko koji sada ne vidi koliko je gore nego što je bilo do kraja